You are mine now. You belong to me. You're not gonna have your mommy slump behind you anymore and wipe your little douches. No more complaining. No more Mr. Kimble left to go to the bathroom. Nothing. There is no bathroom. Test masonerio, Baltez ovde. Evo ga dugo iščekivani klip, ovo je 9. epizoda povratka vrućine, kasnimo varijanta mesecima, ali nema veze. Bilo je bitnije klipova za izbacivanje, da budemo ažurni. Ovde sam posložio sva moja dizanja sa tog takmičenja 9. decembra u Gložanu, ko nije upućen. Pa ćemo dati mali presek toga šta se tamo dešavalo. 10. i posljednju epizodu gde će biti najava nekih stvari i još neki bonus ćete videti bukvalno za dan, dva od sad. Pa da završimo sa time, onda idu neke druge stvari. Evo ga, dolazimo do prvog dizanja, prvi čučanj. Otvorio sam lagano sa 135 kila. Ovaj dan je to sve bilo jako lagano leđima. I kao što možemo vidjeti, to je izašlo bez ikakih problema. Ovu formu čučnja sam promenio umeđu vremenu, sad se igram sa drugom formom. I nećete više vidjeti ovaj uski low bar. Radio sam ga zbog nekih stvari koje ću objasniti u nekom drugom klipu. Drugo dizanje sam uzao dosta visoko u odnosu na prvo, zato što je drugo dizanje trebalo da mi pravi total, a u trećem šta bude, bude. U treningu sam ukupno čučnuo sa 145 kg jednog keca na pripremama, tako da je ovo u stvari PR za ovaj ciklus. Iako sam ja prošle godine još, to je sad već preprošle, čučnuo i veću kilažu, ali pošto to ne možemo da računamo jer to nema veze jedno s drugim, dugo nisam radio. 150 kila je bilo poprilično lagano na leđima, nisam to puno osetio. Međutim, zbog pogađanja dubine, iako to nisam htio da uradim na ovom drugom dizanju, sam otišao jako duboko i izgubio sam tvrdoću, što se da vide da je bilo ekstremno teško izaći iz rupe. Ali pošto ja nikad u životu nisam failovao čučanj, uspeo sam da se izborim. Iako sam dva puta se zakucao na mestu, bilo je baš teško. I dolazimo do trećeg dizanja, u suštini bilo bi najpametnije da ga nisam ni radio, ali naravno mislim gde da ga ne radim na prvom svom takmičenju, nema šanse da bi odustao. Tako da sam izabrao 155 kila, to je ok skok, ja sam jednako mislio da mi najveći čučanj na ovom takmičenju može biti eventualno 160 ako se baš sve zvezde poklope. Tako da 155 je na osnovu onog drugog biologičan izbor. Dolazimo do toga, poprilično sam se fino namestio, zakucao sam se onako dobro i kad sam ga skinuo nije bilo ekstremno teško na leđima, s tim da je bilo znatno teže nego 150, jer uvučavam se crv u glavu i kao što možete vidjeti ovde, odlučio sam da ipak ne idem dole. Ali razlog nije onaj koji vi mislite, nisam se uplašio ili tako nešto, jer sam mislio da ću failovati, nego bi nešto ekstremno, kao što možete vidjeti ovde, eksplodiralo u levom ramenu. I sad, bolove uopšte nisam osetio, ali taj zvuk je bio neverovatan, kao u filmovima kad se lome kosti. Bio sam ovde poprilično uplašen, nisam znao šta se desilo. I u tom momentu sam odlučio da to ignorišem, nije me ništa bolelo. Tako da sam odlučio da nastavim dalje sa takmičenjem kao da se ništa nije desilo. Malo sam zagrevao na benču i sve je išlo super, međutim onda sam otišao do WC-a koji je bio u drugoj zgradi. Jer napolje je padao sneg i bilo je zima, ja sam istrčao ovako u trikovu i nešto me izgleda preseklo. Dolazeći na otvaranje na benču koje je trebalo da bude nisko otvaranje, to je 105 kila, uzeo sam ga u ruke, nije bilo nikih problema, držao sam, spustio sam. I kao što možete vidjeti, zakucalo se na jednom mjestu i uopšte nisam mogao da probijem tu tačku. E sad, prvo sam mislio da sam pogrešno uhvatio šipku, pošto je potpuno drugačije od onih u pravima. Sam je uhvatio uže nego što treba i da je jednostavno to problem. Međutim, nije bilo bola, nije bilo nikih problema. Odlučio sam da imam spotter ovog puta i da malo šire uhvatim šipku. I ovaj rek od benča ima dve verzije gde može šipka da stoji i uzeo sam onu drugu. Ovaj drugi pokušaj je bio još bolji što se tiče toga kakav je osjećaj bio, lepo mi je sal izbacio, sve sam uhvatio, šipka je ok, sam uhvatio šipku, ali gledajte levu ruku. Samo pažljivo gledajte levu ruku i kao što možete vidjeti, ono apsolutno ne prenosi silu
To ja u tom momentu nisam uopšte znao, mi smo svi bili zbunjeni. Ništa mi nije bilo jasno zašto ne mogu da izbacim openere. Ni drugi put. I odlučili smo da promenimo šipku na drugo mesto, da vratimo, to jest na ono prvo na kom je bilo. Sale bi opet bio spoter. Međutim, to u tom momentu već mentalna igra, jednostavno, čak i da mi je magično neko uklonio tu povratu ramena, mislim da ne bi mogao da izbacim ovo dizanje do kraja. U svakom slučaju, hteo sam naravno da pokušam još jednom, da vidim da li mogu i stvarno sam počeo da guram kao Sivonja. Nisam namjerno sekao ove klipove da bi mogao što duže da pričam, ovdje se vidi šta se sve tu dešavalo. Svi se spremamo. U svakom slučaju, kažem, ne znajući da imam tu povredu, bol nisam ostao iz više razloga, adrenalin, topao sam. Ujutro sam popio jedan diklofenak, preventivno, to je u suštini bila greška. Diklofenak ubija sve moguće bolove, mada mislim da me to ne bi bolilo svejedno. Malo smo agresivnije ovdje izbacili, stvarno sam agresivno teo da protiram kroz ovdje izdanje, čisto da prođem takmičenje. Međutim, šta se desilo, opet sam zakucao na identičnom mestu i onda mi se diglo dupe s klupe, što znači automatski da sam diskvalifikovan sa tog dizanja. Takmičenje sam u tom momentu nisam mogao proći, ali sam ipak odlučio da radim mrtvo, bilo mi je dopušteno. I ovo je prvo dizanje od 185 kg, koje sam isto lagano odabrao, zato što sam teo da taj opener lepo izbacim, što je naravno izašlo smišno. Najviše u celom takmičenju sam dizao 195, a na benchu 110 sam izbacio, ja mislim, ne sam sad već nije ni bit. Drugo dizanje je trebalo biti inicijalno, kako sam zamislio, 205, ali je bilo ovdje 200, zato što nisam imao više želju da se maksimalno potrudim na mrtvom dizanju, jer nije bilo potrebe, mislim, nisam mogao da napravim total, tako da sam odlučio da idem sa konzervativnim pokušajima, one koje sam mislio da mogu bez ikakvih problema da izbacim. Moj PR životni do tada je bio 210, i evo ovdje možemo, te ćemo moći vidjeti i drugo ponavljanje. To je isto, vidjet ćete, izašlo bez ikakvih problema, čak smišno. Ono što mi je tek posle takmičenja, znači na dodeli nagrada je počelo malo rame da me boli, i bio sam po priličnim bolovima kasnije, nekoliko dana posle, ali kao što rekao, mi i dalje u tom momentu nismo znali šta se tu u stvari desilo. U svakom slučaju, ovdje sam jako rasterećeno dizao i možete vidjeti tih 20 izlazi kao ništa. Nakon toga dolazimo do trećeg pokušaja, što je 210, to je moj životni PR, s tim da naravno nije bio na takmičenju u teretani, nije isto. I ovdje će isto vidjeti jedan vrlo, vrlo smešan, da kažem, pokušaj dizanja, kako sam ja to uradio bez ikakvih problema. Znao sam da sam ovaj dan mogao da izvučem 220 na takmičenju, da mi je bilo stalo, ali nije. U svakom slučaju, to je to što se tiče, nadam se da sam sada otkrio par nekih stvari, ako već niste negde pročitali i vidjeli. 10. epizoda izlazi uskoro za dan 2, a sad posle ovog ćete uz muziku još vidjeti neke druge dizače na takmičenju, kako je to njima išlo, čisto malo jedna montaža.